gospođe Dormišević, ovde smo u poseti porodici u ulici 22. divizije, mnogo smo pričali o tome prethodnih dana. Kakvi su vaši utisci eto sada posle ovog susreta? Pa ja već radim 10 godina, u toku tih 10 godina, znači dolazim ovde, mislim da sam najviše posjećivala u porodicu iz tog razloga što vidite u kakvim uslovima oni žive. Tu ja već ne mogu ništa posebno da pomognem, gledam sa zdravstvene strane, što se tiče dece, redovno su vakcinisana, redovno odlaze na sistematski pregled. Što se tiče škole, sva su deca upisana u školu, pohađaju redovno, to je moje saznanje tokom mog dolaženja ovde, koliko godina već ja radim. Sada, pomenuli ste da ste dolazili zaista često, da li obilazite i sve ostale porodice iz populacije romske nacionalne manjine redovno? Kako? Da negde ukratko predstavimo vaš posao. Pa s obzirom da je veliki broj u Pirotu romskih porodica, bar jednom godišnje stignem da obiđem svaku porodicu. Kako je njihovo materijalno stanje? Ima li još ovakvih primjera? Ima. Ima. Sela su nam dosta kritični, u kritičnom stanju što se tiče romske populacije, romskih porodica. Kako možete vi da im pomognete, eto i prilika da pozovete ostale? Ovako, imamo i nevladinu organizaciju koja može mnogo više od mene da pomogne. Znači ja sam tu da pomoć samo pružam što se tiče zdravstva. Vodim računa o vakcinaciji, o sistematskim pregledima žena, onda sistematskih pregleda uopšte za sve osobe romske populacije, to je to. Što se tiče mene, znači, ja što vidim na terenu mogu da prenesem da li patronaži, da li nevladnim organizacijama, pa se potrudimo koliko možemo da im pomognemo za sve ostalo što im je potrebno.